Dobroveče i dobrodošli na tribinu Srpskog književnog društva. Večeras imamo jednu izuzetnu knjigu i sa jednom neobičnom i provokativnom temom, pre svega naslovom Biznis je najbolji posao. Nismo skoro imali u Srpskom književnom društvu priču o biznisu, naročito ne ovako zanimljivu. Autor Nebojša Milosavljević je naš član, ali i novinar. I njegovo značajno novinarsko iskustvo je ovde zaista obogatilo knjigu obiljem detalja. Radi se ovde o jednom socijalnom eksperimentu ili sociološkom eksperimentu, kako god vam se više dopada, ali ja vam neću više ništa govoriti o knjizi. O knjizi će vam večeras govoriti Nataša Anđelković u ime Platoa, koji je izdao ovu knjigu, imao hrabrosti da izda ovu knjigu. Govorit će vam o knjizi Ljubodrag Stojadinović, koga ne treba predstavljati. Milorad Milinković, koji mislim da kad čita ovu knjigu vidi film koji po njoj može da se napravi. Tako da vas prepuštam našim gostima večeras. Nataša, izvoli. Čuje se. Veče, drago mi je što smo ovde i hvala vam što ste došli. Nadam se da ćemo voditi lep razgovor o ovoj knjizi koja je sada pred nama. Ja bih na početku volila da nekako povežem u stvari Nebojšu Milosavljevića kao pisca, odnosno taj početak naše saradnje sa njime, jer mislim da sad i ova knjiga koja je najnovija, koja je poslednje što je on napisao, nekako je deo tog jednog niza koji je nastajao svih ovih godina, čak mogu i da kažem u tom nekom zajedničkom druženju i prijateljstvu koje je počelo da nastaje sa Platonom i sa Nebojšom. Odnosno, pre nekoliko godina, sad to možda već može da se kaže i više godina, mislim da je to bilo oko 2010. i 2011. Svi smo čitali, moguće da se publika i seća, pa smo i mi kao nekakva publika u Platonu čitali na internetu takozvane priče iz Kanade, koja je nekakav u tom trenutku nama ne mnogo poznat, Nebojša Milosavljević kao njihov autor lansirao i te priče su kružile ne samo kod nas, ne, dakle i dijaspora je to čitala u raznim drugim zemljama i izazivalo je već to veliku pažnju, eto, na taj način ti dijalozi koji su se stvarali kroz te elektronske mreže i tu neku virtualnu stvarnost. I kada je Bane Gojković odlučio da pronađe tog čovjeka nama potpuno nepoznato, delovalo je kao nekakav nepouzdani poduhvat i malo je delovalo, ma do toga neće ni doći i pitanje ko je taj čovjek uopšte i da li ćemo ga ikada naći. Međutim, nije prošlo ni mesec dana, on je već sedeo sa nama i stvarno se jedna lepa saradnja oko toga napravila. Verujem da ste čitali te priče, bilo na internetu, a kasnije i u knjizi koju smo mi objavili Zašto volim Kanadu, druge priče. Tako da ona, a potom i roman Sveti Nikola u Torontu koji je nakon nekoliko godina izašao, meni se čini kada ih posmatram, pa tako sada i ova knjiga, tako da rekla sam već, kao nekakav niz, jer mi tu pratimo perspektivu tog pripovedača, on se menja, njegov identitet je uvek pomalo drugačiji u svakoj knjizi, ali se vidi da je to ista misao, isti pogled na nas kao ljude, odnosno taj pogled je bio najpre na, uslovno rečeno, odnosno glavni je taj pogled je na emigraciju, na naše ljude koji su iz ovih ili onih razloga, poznati su razlozi, odlazili u razne druge zemlje, pre svega u Ameriku i Kanadu, to je iskustvo koje pisac, odnosno pripovedač ima, pa o tome najbolji sudi. I tim jednim duhovitim, inteligentnim pogledom on je to posmatrao i kroz te priče predstavljao. To je pogled bio usmeren na obe strane, na naše ljude tamo i na nas ovde i to kako smo se snašli, kako se nismo snašli i humor koji je iz tih priča proizlazio bio je, čini mi se, ipak i uvek dobronameran, iako je u onim segmentima gde se pokazivala nekakva politička pozadina svega toga, provejavala i po koja
oštrica i satira, odnosno kroz same te priče, pa kasnije i roman Sveti Nikola u Torontu, moglo je da se sagleda ta celina. Smejemo se sami sebi, smejemo se našim nedostacima, našim pokontivnostima, našim manama, našim težnjima da budemo bolji, da se uklopimo u taj nekakav veliki svet, a nosimo sve one slabosti i mane koje nismo uspeli da prevaziđemo, koje su deo i naše istovremeno i kulture i nekulture i svega toga, ali smo na neki način žrtve tih silnih, turbulentnih, velikih političkih, istorijskih dešavanja na tokom 90. godina koje su možda i uticale da te generacije i budu negde presečene i da se ne formiraju do kraja kao kompletni ljudi, odnosno da opstanu i da postoje kao ljudi sa dosta mana i tih slabosti kojima eto se na taj simpatičan način smejemo. Tako da nakon te dve knjige nastaje i ova treća, Biznis je najbolji posao, gde sada ta tema više nije emigrantska, ona se u potpunosti dešava ovde, ali junak, odnosno glavni junak pa i pripovedač, odnosno i njegove perspektive se sve sagledava, je neko ko je došao kao bivši emigrant koji se vratio u ovu sredinu. I sada je to ta treća etapa, posmatramo tog takozvanog povratnika posle 20 i više godina koji dolaze i šta zatiče ovde u ovoj našoj zemlji, da li su se stvari promenile, a ako jesu, a definitivno jesu, na koji način. I sve ono što se u ovom romanu dešava i što je, Mira je rekla, sociološki eksperiment, odnosno dotiče kroz opet humor i veliku ironiju i tako nekakve malo kalamburske situacije, prikazuje našu realnost, sve ono što je deo političke stvarnosti, što čitamo u novinama svaki dan i nekakve floskule koje čine naslov ovog romana Biznis je najbolji posao ili floskule poput stranih investitora kojima smo ophrvani iz dana u dan i te nekakve mantre koje nam se nude kao izvori i mimikrije za nekakvu bolju budućnost i za neku sreću koja nas čeka. Čini mi se da je Nebojša Novosadljević u ovom romanu pokušao da razgrne i da iznutra pokaže čak ne slabosti, nego šupljinu, odnosno ništavnost koja se iza svega toga krije. I ceo taj zapet koji sad, evo, vidjet ćemo ostali govornici, neću sada ja mnogo govoriti, ako bilo šta počnemo o knjizi da pričamo, mnogo ćemo toga otvrti, ali ono što vidjet ćete kada ste pročitali, što se kroz ovaj roman pokušava da kaže, ono što se meni učinilo da tu jeste važno, to je da sam taj junak prolazi kroz nekoliko faza i zapravo sve ono što čini društvenu realnost u određenom smislu njega menja. Mi smo malo i razgovarali dok je ta knjiga nastajala i neke stvari smo čak u nekom drugom pravcu i razvijali, prosto je to bilo važno da vidimo kako junak koji iz stanja razočaranja i čak očaja i nekak beznađa sa kojim se suočava kada se vrati vođen nostalgijom u svoju zemlju, iz tog stanja se javlja ljutnja i gnev koja ga pokreće na delanje. I to delanje je zapravo sve ono što čini radnju ovog romana, o tom prikrivanju, odnosno maskiranju nekakvog stranog bogatog investitora koji dolazi u svoju zemlju da načini dobro delo. Taj gnev koji pokreće junaka istovremeno, on njega dovodi u situaciju da on čini nešto što nije dobro. Iz njegove perspektive on želi dobro, to je junak koji želi da sam bude bolji, želi da promeni ovaj svet, ali ono što radi to na nikakvi način nije nešto što može biti pohvalno. Ali ono što mi se učinilo i što jeste na kraju rezultat ovog pripovedanja, mi vidimo da to iskustvo kroz koje je on prošao, ono ga na kraju menja. On prolazi kroz iskustvo ljubavi i imamo tu jednu pozadinsku priču koja prati ovo glavno dešavanje, ali sva ta ukupna grupni događaji koji su njega ophrvali i strefili, dovode do tog rezultata da on uviđa da i taj gnev koji ga je pokrenuo i da to što je činio nije bilo baš najbolje, ali da on to uspeva da prevlada i da napravi konačnu odluku, konačni pokret koji i njega čini boljim i na neki način iskupljuje u svoje ime ili ime onih nekih drugih za koje možda i ne mora. Dakle, ta društvena situacija i ta nekakva teskobna situacija u kojoj se on kao tipičan predstavnik savremenih generacija našao, provela ga je kroz
burna iskustva sam, on je toga inicijator, ali je ono što je dobro to je da mi vidimo da on ima slabosti, ali da ume sa njima da se suoči, da ume da ih prevaziće i da na kraju načini nešto što ga čini boljim i da iz te prilično mračne i bezvezne situacije u kojoj se našao, pronađe se nekakvo svetlo, nekakav tračak, nekakav put u nešto što bi moglo da liči na, na svetlju budućnost. Tako sad, kolegice. Hvala, Nataša. Ja sada ću zamoliti Ljubodraga Stojadinovića da nam kaže svoje utiske o, o knjizi i možda da, da kaže da li je bilo potrebno u mnogo imaginacije da bi se naše društvo predstavilo onako kako je predstavljeno u knjizi. Dobro večer. Ja moram na početku da kažem da sam uživao čitajući ovu knjigu. Obično je to uobičajena stvar, može da, da izgleda kao stereotip, ali kad se uzme u ruke roman mog prijatelja Nebojše Milosavljevića, koji se zove Biznis je najbolji posao, ne ispušta se dok se ne pročita. To je, oni koji nisu, preporučujem to pročitanje ove knjige. Kad je reč o žanru, siguran sam da je ovo satirični roman. Satirični roman je najteže napisati. Onaj ko ima smisla za humor može da piše i da bude bilo šta. Onaj koji to nema, niti može da piše, niti da bude bilo šta što je ozbiljno. Dakle, bez smisla za humor nema čak ni ozbiljnosti. Nema literature bez fikcije. Dakle, literatura jeste na neki način savršen ili manje savršen spoj onoga što jeste i onoga što je piševa fikcija. Ja se dobro sećam jedne Markesove ideje o tome koje je on obrazložio u jednoj priči u knjizi koja je zbirka novinskih tekstova njegovih i knjiga se zove Riba je crvena, onima koji nisu stigli da počitaju toplo to preporučuje. Markes kaže da je mnogo puta pokušavao da svoju književnu fikciju i ideju o tome šta je fantastično u književnosti, jer bez toga nema literature, pa ni u jednom njegovom romanu nema toga bez fantastike, pokušavao da traži u sebi, u svojoj imaginaciji, u onome što on može da zamisli, u onome što je video ili što smatra da možda negde postoji kao deo njegove mašte i kaže to da je u sukobu sa stvarnosti shvatio da je sve to mnogo siromašno. Na ovaj primer nekih, primer generala u nekoj latinsko-ameriškoj zemlji koji je na sahrani svoje noge prizvao preko 200.000 ljudi, nekoga koji je pobio sve crne pse, uveren je da oni izazivaju kugu i tako dalje. I kaže, kad sam sve to video, shvatio sam da nama piscima ostaje da budemo skrušeni prepisivači stvarnosti. Nebojša nije bio skrušen prepisivač stvarnosti. On je naravno uneo svoju imaginaciju, onaj zamišljeni deo stvarnosti za koju ne znamo da li je to istina ili je paralelna stvarnost. Mi možda živimo u matriksu, ne znamo šta se događa oko nas. Da li mi zaista živimo ovo što se dešava ili je to samo privid? Nebojša je sjajan pripovedač, bez tog dara nema pripovedanja, bez pripovedanja nema niza priča od kojih se sastoji roman, koji ima sve, pa i svoj epilog i svoju poentu, o poenti ću nešto malo kasnije. I on je napravio svoju životnu inverziju. U situaciji kad svi negde odlaze odavde, on je odlučio da se vrati. On je na neki način Don Quixote naše migracije i to je samo po sebi već tema. To je samo po sebi već tema za roman. U stvari, on je svoj roman na neki način već, ne bih rekao da ga je preživeo, ali je odživeo tu svoju temu i od toga, od njegovog povratka, nas je priča, pre svega od čuđenja, šta ćeš čoveče ti uopšte ovde? Jesi ti normalan? Zamislite pitanje, jesi ti normalan, šta ćeš ti ovde? Po meni,
to pitanje jeste logično, nemoj se ljutiš, što se ja slažem sa tim pitanjem, ovaj, naravno, slažem se i sa tvojim odgovorom, i priča kreće u onom pravcu koji je neočekivan. Dakle, pošto u knjizi ima mnogo autobiografskih stvari, posebno u ljubavnim zaprtima, ja mislim da je to najbolje, najradije opisivo sebe i svoje neke avanture, dobro, i tu ima fikcije, tako? Apsolutne fikcije, nije baš apsolutne fikcije. On pokušava, shvatajući u kakvoj zemlji živi, odlazići u neke redakcije, kako je novinarstvo. Novinarstvo u Srbiji proizilazi tabloidno iz tabloidnog društva. Znači, društvo je tabloidno, ne može novinarstvo da bude drugačije. Ne postoje ovde zakon, kao u britanskom novinarstvu, informacija je svetinja, komentar je slobodan. Ovde je dezinformacija svetinja, znači ono što se izmisli, iz toga se kreira, iz toga se kreira stvarnost. Nebojša kreće u prevaru, dakle, na način koji u stvari predstavlja model funkcionisanja u Srbiji. I naravno, pročitat ćete knjigu, da ja sad ne bih išao u detalje oko toga kako se ta prevara vrši, na koji se način kupuju velike firme bez para, na koji se način ljudi koji to prodaju i koji su tu posrednici, kako se to kaže, ugrađuju. Ali, kad se sve to završi, na kraju, on bio optužen, ne najviše, glavni junak Nikola, bio optužen za prevaru, i onda se iz toga na volšeban način izvlači i uspeva da napravi svoju utopiju. Znači, da zaista, znači, pored svih investicija koje ne postoje, koje su lažne, koje su fikcija, znači, ne samo literarna, nego istinska fikcija, on uspeva da u Varvarinu, zamislite mesto, u Varvarinu, napravi neki pogon za mašine, neke šta traktore, šta to već. To je neki poljoprivredne mašine. I tu se ljudi zaposle, tu primaju plate. Ali kako? Primaju plate tako što on svima, taj vlasnik tih para koje je zaradio na način na koji je zaradio, daje svima beskamatne kredite, bespovratne. Može da vraća samo onaj ko želi. Na kraju, samo od 200 kredita, samo šest korisnika redovno vraća kredite, 196. 194 to ne čini. To je epilog. To je epilog ove knjige, ali se epilog knjige nalazi i u samom naslovu. Biznis je najbolji posao. Znači, to možda bude kontradikciju i nadjekt, ali to je, ovde se biznis ne poima kao posao u koji se ulaže znanje, novac, radna snaga ili bilo šta, znači, nego je to otprilike jedna virtualna, manje više kriminalna ideja o tome na koji način prigrabiti što više u situaciji kad čovjek ima neku poziciju gdje to može da uradi. Dakle, naša stvarnost je, ovo ću da završim, naša stvarnost je takva da bi ovde bili potrebni i Marquez, i Nušić, i Domanović, i Rable, i Erasmo Rotterdamski, i Gustav Flaubert, i Gustav Flaubert koji je, da podsjetim, napisao jedan od najboljih satiričnih romana u istoriji, zove se Buvar i Pekiše. To su dve budale koje su zaradile neke pare i troše te pare na nezamislivo glupe projekte koji naravno svi propadaju. Ali za razliku od Buvara i Pekišea, ovi naši ovde ne troše svoje pare. U tome je stvar. I kad je reč o epilogu, kad je čuveni Nobelovac Isaac Bashevis Singer predavao svoj roman koji se zove Ludak izdavaču, izdavač mu je rekao, nemaš, sve, roman je odličan, nije komedija kao što si želeo, on je ono što jeste, znači roman nije ono što mi, kako mi odredimo da bude, nego on je ono što zaista jeste. Jer ti nedostaje epilog. Epilog, on je završio roman, neki Max, i
Mirjam, Supar, on je malo stariji muškarac, ona mlađa. I ona ga pita na kraju, hoćemo li imati dece? On kaže, nećemo imati dece. I tako završi roman. Izdavač mu kaže, nije dobro. Treba ti epilog, posljednja rečenica. I on misli dva meseca i kaže na kraju tog romana, kaže, nećemo imati dece, umrit ćemo kao mazge, bit ćemo posljednji u našoj generaciji. Ovaj epilog koji je posljednja rečenica u romanu Nebojše Novosadjevića je savršena. Ona nam govori u stvari o tome, ne samo o tome da je utopija moguća u nekim situacijama, iako se svuda oko Varvarina, svuda oko Varvarina je pustoš i pustinja, ali Varvarin živi kao neko mesto koje ne postoji u Varvarinu, znači Thomas More, a svuda oko Varvarina je Erasmo Rotterdamski koji opisuje ono što mi zaista jesmo. I ako već ne postoje ovi pisci koji su iz opravljenih razloga odsutni, mi ovdje imamo izvrsnog pisca Nebojšu Milosavljevića, koji je napravio jednu vivisekciju društva kroz vizuru koja zaista nije uobičajena, koja je u našoj književnosti manje više, rekao bih, manje više nepoznata. Dakle, on piše autobiografsku priču, na neki način u literarnom smislu ne stavlja svoju čast na probu, nego u literarnom smislu eksperimentiše sa nečim što predstavlja vrednost za koju se on ne zalaže. Znači, to je nešto što je izvan njegovog vrednostnog diskursa, ali je ta knjiga je jedno, po mom skromnom sudu, delo koje zaslužuje veliku pažnju i književne kritike i žirija koji odlučuju o raznim književnim nagradama. Bojim se da će ova knjiga doživjeti sudbinu dobrih knjiga, da će ostati izvan pažnje književne kritike i izvan pažnje žirija, kao vrsta njegovog ličnog literarnog eksperimenta, i ona pokazuje da se u Nebojši tek kriju oni potencijali koji će dovesti do one literature koja je dostojna njega, nečega što će zaista ostaviti trag u srpskoj književnosti. Toliko, hvala. Da, osim samim delom engleske štampe, sve ostalo se slaže. Sa onim delom do engleske štampe, ali da ne raspravimo oko toga. Možda engleske štampe i gore, znaš, ako te ima priliku čita sami slične stvari, to je ono. Ovi naši nisu ni zapriniti, ali o tom. Znači, sa osim ostalo se slažemo, apsolutno. Dakle, da se mi vratimo na roman, posljedno sa to. Ja sam Nebojšu upoznao kad mu Bane izdao prethodni roman, kako se zove, Desetine ukova u Torontu, a posle sam ljubazujući autora uspeo da bih da pročitam ove priče kanadske. Tako da, ja bih se prvo složio sa Natašom, zato što se tačno vidi, prosto trebalo bi da pročitate ko nije. Ne ovaj se pročitaj prvo ovo, ali se vratite da bih pročitati i ostale dve stvari. Jer se vidi tačno nit jedna koja ide i prvo iz tih priča kao zabavnih priča o Kanadi koji su vrlo duhovite, a onda ovo mu dođe ovo potpuno logičan nastavak romana Sveti Nikola u Torontu. Vi ste pomenuli Don Kihota, a ja bih pre pomenuo Robin Hooda ovde, jer meni ovaj lik više liči na neku vrstu sociološkog Robin Hooda, koji prvo, koji, znači, Robin Hood u smislu ne da samo nešto daje siromašnjima, da vam na kraju nešto ovog romana, ali više na Robin Hooda koji iz neke potrebe za razobličavanje nekih stvari, prvo to radi u Kanadi, prvo razobliči tamo celu emigraciju, mislim, nije isti junak, ali kao da jeste, bukvalno kao da jeste. Prvo tamo u Kanadi, u tom romanu Sveti Nikola u Torontu, potpuno ih onako razobliči, i to jeste satira, apsolutno. A onda dođe ovde u Srbiju, pa onda razobličava ovdešnje društvo. I ono što radi
on, taj njegov eksperiment nije zato da bi on došao do para, u suštini, nego zato da bi razobličio i pokazao ovaj, društvo kako jeste. I to ga naravno uvode u hiljadu problema i tako dalje. Tako da mi je tu pada napomen, kažem, ta vrsta rekao Robina Huda, ali ono što je važno da kažem, jeste da prosto te tri njegove knjige nekako, kako bih rekao, čine cijelinu. I ono što sad mene zanima, ono što će mi autor odgovoriti kad bude dobio reč, jeste šta će sledeće da bude, jer sad ja više ne mogu zamisliti sledeće. Tako što sam mogao da zamislim posle Svetog Nikolu u Toronto ovako nešto, ne ovako baš, ali kao, e sad okej, okay, sad taj dođe ovde, pa sad to isto radi i ovde, što je radi tamo, e sad ne zanima šta ćemo sledeće, gde ćemo sad. Eto. U svakom slučaju, apsolutna preporuka i znači nemojte pročitati samo one u Svetri. Eto to. Kada ćemo dati konačno reč autoru da odgovori na ovo pitanje, ako se još po nešto. Pa dobro, ja bih pre nego što odgovorim Miloradu, hteo pre svega da se zahvalim svima vama koji ste večera prošli, meni je velika čast i zadovoljstvo da vas vidim, da se zahvalim Srpskom književnom društvu što nam je dozvolilo da budemo u hramu srpske književnosti, mojim prijateljima Miloradu i Ljubodragu što su ovako lepo govorili, nisam ni sumnjao, potplaćeni su. Tako da je naravno. Nataša Nedjeljković, urednici koja je svojom uredničkom rukom doprinjela da roman bude bolji. Imali smo dosta razgovora tokom pisanja, prve, drugi, treći ruke i tako dalje. Nadam se da je na kraju ispalo sve kako treba. Što se tiče same knjige, ja vam neću ništa reći. U njoj stvarno malo mi je muka od nje, vjerovatno je godinu dana neću uzeti u ruke, jer sam 70.000 reči stavio između ovih korica, tako da što se mene tiče, dosta je konkretno o ovoj knjizi. Međutim, ono što mogu da kažem, to je neki put koji ona imala dok nije ugledala svetlo dana. Vrlo čudan, Nataša je svedok, zna dobro, zna i Bane Gojković iz Platoa i tako dalje. Jednostavno, to je bio jako težak porođaj. Bio je riskantan porođaj, dugo je trajao, na kraju se završio sa vrlo teškom intervencijom i tako dalje. I kada je konačno dospela u ruke izdavača, kada smo prošli nekoliko verzija i kada je došla u štampariju, pokvario se nož u štampariju, tako da dugo je trajalo dok nije izašla. Od svih mojih knjiga, sad ja kažem kao da sam ih napisao 50, ali dobro, napisao sam 5, tako da nije ni malo, ova je podigla najmanje prašine, najtiše je ušla među ljude koji bi je pročitali. Jednostavno, naišla je na ćutnju. Kad kažem ćutnju, naišla je na ćutnju u medijima. Vođen pređašnjim iskustvima, znao sam da neće biti lako i da će moje kolege po redakcijama u našim televizijama, novinama i tako dalje imati blagi otklon prema njoj, ali nisam mislutio da će imati toliki otklon i onda sam sada na ovom primjeru video šta znači najbolja vrsta cenzure u ovoj zemlji, a najbolja vrsta cenzure je autocenzura. Znači, vi ne morate da imate, i ja sam sasvim siguran da nigde ne postoji neki vrhovni cenzor koji kaže ovo može da ide, ovo ne može i tako dalje, taj vrhovni cenzor nije ni potreban, jer je već u ljudima koji rade u medijima ugrađen čip koji se zove autocenzura. Sa jedne strane mi je drago jer sam video da sam ispunio ono što sam hteo, a to je kritički prikaz naše stvarnosti i samim tim što je primetan strah kod ljudi da njoj pišu, jedan cilj, to je moj cilj, je ispunjen. Oni koji budu čitali vidjet će zbog čega ovo kažem. Tako da, eto, to je ono ukratko o ovoj knjizi. Sad koliko toga ima autobiografskog i biografskog, naravno da ima.
Ne postoji pisac koji ne unosi sebe u svoje junake, a što se ove knjige tiče i prethodnih, pa ima jedno 99 koma nešto. Pa, samo to, dobro, to je mala fikcija, ali ostalo je tu. Ostao sam dužan odgovor Miloradu šta je sledeće. Pa ja mislim da sam sa ovom knjigom završio, ajde da je nazovemo trilogija. U tu trilogiju bi ušle Zašto volim Kanadu, knjiga priča, Sveti Nikola u Torontu i biznis. Ta knjiga, odnosno ova knjiga najnovija, u stvari zatvara jedan krug koji sam ja prošao u životu do sada. I mislim da ću sa ovom knjigom završiti tu trilogiju, jer sve ostalo bi bilo višak. Ono što sada trenutno imam u glavi, još uvijek nisam stavio ništa na papir, ja mislim da se vratim u sledećoj knjizi, mislim da ću se vratiti malo u istoriju, ne tako daleku, vratit ću se u 70. godine. 70. godine, 20. veka naravno, su meni vrlo interesantne, njih nazivaju Periklovim dobom stare Jugoslavije. Ja imam dovoljno godina da malo pamtim to doba, bio sam dečak u to vreme. I mislim da radnju sledećeg romana stavim upravo u 70. godine prošlog veka. Sad ne bih dalje, ali mislim da ću ići u tom pravcu. Kažem još jednom, čuli ste dovoljno o knjizi, izuzetno mi je drago što ste večeras ovdje, bit će mi drago ukoliko imate pitanja, tu smo da odgovorimo ja i moji gosti. Hvala vam još jednom. Kad ste novinar, vi očekujete brz odgovor publike na ono što ste napisali. Kad ste pisac, taj odgovor dolazi sporije i indirektnije. Ali da li očekujete, koju vrstu odgovora očekujete na ovu knjigu u odnosu na pre svega tu kritiku društva, ali kritiku glavnog junaka, koga također niste mazili? Pa, svi mi koji pišemo, koji se bavimo pisanjem, očekujemo odgovor. Svako ko vam kaže da piše knjige i da ga ne interesuje šta misli čitalačka publika, ili nije pisac ili vas laže. Svakako da mnogo znači ta povratna informacija koju ja dobijam od svojih čitalaca. E sad, zahvaljujući novim sredstvima komunikacije, internet, face, Twitter i tako dalje, mnogo je brže da pisac mnogo brže dolazi do odgovora publike nego pre. Znate kako je pre išlo, vi napišete knjigu, knjiga se pojavi, eventualno neko književno veče, neko objavi kritiku ili ne objavi i tako dalje. Ja sam imao prilike da pričam sa Davidom Albaharijem koji je rekao, kaže, pa znaš šta, kaže, knjiga živi 2 meseca. Ona se pojavi, dođe u knjižare, ko kupi u tom prvom naletu, kupi i tako dalje, onda završi po bibliotekama i to je to. Međutim, danas sa savremenim sredstvima komunikacije priča se širi mnogo brže, ljudi preporučuju jednim drugima, tako da to nama pisima olakšava posao i onda dobijamo odgovor, naravno, mnogo brže nego što je previše. A da li su vam čitaoci zahvalni što ste izrekli ono što oni misle, a nikako ne mogu da formulišu? Pa ja sam, danas sam razmišljao koja bi ovo promocija po redu. Mislim, ovo je prva promocija biznisa, ali došao sam do brojke od 25. Znači, ovo mi je 25. promocija, dođemo nešto kao srebrna promocija. Mislim, do srebrne svadbe nikako da stignem, ali do srebrne promocije sam stigao, tako da... I na prethodnim promocijama, a pogotovo onima koje sam držao u Kanadi i u Americi, sam stalno čuo jednu rečenicu
koja je kao light motiv se provlačila kroz te promocije. E, ja sam baš to hteo da kažem, ali nisam znao kako. I meni je jako drago kad čujem tu rečenicu, jer mi je to dokaz da sam u stvari pogodio tu tananu nit kod čitaoca, da je on prepoznao sebe i da se jednostavno našao u tome, ali nije naravno, zato što se ne bavi tim poslom, nije znao kako da se ide. I što se tiče nove knjige, dobro, ona je stvarno nova i sveža još uvek, ali ono što sam dobio kao povratnu informaciju od čitaoca do sada, ide u tom pravcu. Ide u tom pravcu, znači, eto, baš sam i ja mislio tako, ali, e sad, da li je to jedan krug istomišljenika, ali, naravno, meni je drago zbog toga. Uvek mora da postoji krug istomišljenika, bez obzira na sve. Izvolite. Ja sam ovaj knjigu i prelisti, baš se dopala kao i ove prethodne. Inače smo donekle u sličnoj situaciji, ja sam državljan u Australiji, povratim, tako svađujem da budim, ali ja ću kao i tebe. Ali i vrlo je dobro što neko piše uopšte na temu dijaspora, ne ono praktično naši Srbi vraćaju i samo taj deo. I mislim da je veliki deo literature danas je upravo ta literatura ljudi koji žive u dve kulture, da li je Afganistan Amerika ili je Egipat Amerika i tako dalje. Evo, tako da je to mi hrabro postavljeno bez mistifikacije. Ja često ponavljam, što često obilazim dijaspore, sam sad i predsjednik tog kongresa srpske dijaspore, i onda kažem, još nećete čuješ najčešća fraza, to si ti, ili vi tako hoće. Rekao, prvo što čuješ u dijaspori, samo viču, I am busy. Jeste to negde tako prilike? Da, to postoji u jednom ovoj priči. Da. I onda je to, jedan se ne može doći do reči na drugu koju temu, I'm busy. A u stvari vidiš da socijali, ne, mislim, većina, dobar deo ne radi ništa, ali to je sad fazom, valjda da digne sebi cenu, stvari već. Pa dobro, nema mnogo ljudi koliko ja znam koji imaju to iskustvo dvostruke emigracije. Znači, jedno je ona kad vi idete u stranu zemlju i kad provedete puno godina u njoj, vraćate se nazad. Bez obzira što se vraćate u svoju zemlju, opet ste emigrant na neki način, opet se privikavate, opet postoji ta faza prilagođavanja i tako dalje. Tako da sam ja iz te vizure i napisao ovo. Znači, Srbija danas viđena očima čoveka koji je emigrant u sopstvenoj zemlji i oni gleda na specifičan način, na malo drugačiji način nego što gledaju oni koji se nisu pomerali odavde. To je to. Još neko pitanje? Ja ću samo da prišao bi da malo razgovor. Postavit ću najboljše pitanje na neki način i to pitanje možda i... Postavit ću najboljše pitanje, ali kažem možda više razmišljanje nego što je pitanje možda i za nas kao izdavača. Pitanje, pošto u romanu junak da tu prolazi, on odlazi u različite gradove u Srbiji koji su čak zvanično na nekakvoj listi nekakvih naših ministarstava označeni kao devastirana područja i strani investitori koji bi ulagali u takve područje dobijaju najveća novčana sredstva, odnosno stimulacije ili kako se to već zove za pokretanje posla, biznisa, fabrika u takvim delovima. Junak odlazi i tu na neki način malte ne može ovaj roman da se čita u jednom delu i kao sabica mesta u Srbiji koja su potpuno zaista devastirana i nekako tužan je život u njima. Od Subdulice, podsjeti me Nebojša, ne znam, i Varvarina, pominjali smo i tako dalje. Sad ja se pitam, evo možda ako budemo išli na neke promocije u te gradove po Srbiji, neminovno je da postoji, iako svi živimo u istom vremenu i na isti način loše i svi imamo isti nekakav sud o našoj realnosti, ali neminovno je da zaključak da je ipak život u Beogradu drugačiji nego u tim malim mestima, neminovno je da je tamo teže živeti. I sad način na koji su ona opisana, s jedne strane realistično i taj život je tako besperspektivan tamo, s druge strane su ukazane i određene na duhovit način, ali možda čak malo i prejako mane ljudi koji žive u toj takvoj sredini i svojom krivicom je možda i čine lošijom nego što bi moglo da bude. Postoje stvari koje oni bi možda mogli da urade, ali ne rade da svoje te male gradove, male sredine i svoje živote u njima unaprede. Da li
da li možda možemo da razmišljamo o tome da će publika u Srbiji drugačije reagovati nego publika u Beogradu i da li bi taj pogled na ta sva devastirana mesta možda bio nevoljno, ali neprijatan za te ljude ili bi mogao da im bude napiti neka vrsta opomene, stimulacije, da nešto pokrenu, da se nešto odupru, da neki otpor naprave i unutar samih sebe ili opet za nekakvog sistema koji ih okružuje i drži? Pa, ne bih ja davao sebi i ovoj knjizi toliko na značaju da će ona nešto da promeni u životu tih ljudi. Moj cilj je, kad sam pisao, a mislim da dobro poznajem Srbiju i da dobro poznajem način života u onome što se zove provincija, odnosno što se nalazi južno od Beograda. I to jeste tužno, to jeste devastirano, to jeste na mnogo načina uspavano i tako dalje. Ja ne znam, ne mogu sada predvidim, volao bih da idemo sa promocijama po manjim gradovima. Kakva će reakcija publike biti? Ja mislim da će biti ista kao i u Beogradu, bez obzira koliko se život razlikuje. Znači, oni ljudi koji se slažu sa stavom koji sam ja iznao u knjizi, jer pisac mora da iznese svoj stav, ne može da bude neutralan, naravno. Mislim da oni koji se slažu sa tim da će to shvatiti pravilno, oni koji se ne slažu, njima nema pomoći. Slučajno sve da se odražu na ovo natišnje razmišljenje, da li je redosled putovanja i otvaranja fabrike i poboljšanja života u Srbiji poslužio u kojoj pomenuti knjizi, da li je poslužio ovom prelanu koji je poslovio i otvara fabrike koji se zove Da, moguće da ih je to inspirisalo, a ti si dobro primetio da imaju taj raspored. Čini se da je jedna od druga, mi su se zustavili u Barbarinu, da će možda kraj da bude. Pa ja sam uvek sumnjao u to... Uvijek sam sumnio u to da je državna bezbednost došla do rukopisa pre nego što je knjiga izašla, tako da. Da imamo roman. Molim? Pa i to, da imamo roman. Da, ja se bavim i službama bezbednosti, jer ja mislim da one imaju ogroman uticaj na život svih nas, bez obzira koliko mi mislimo da smo mali, nevažni, da ne obraćaju pažnju na to šta mi mislimo, šta govorimo, kako se ponašamo. To ono što kaže jedan čovjek, to što sam ja paranoičan ne znači da me ne prati. Da službe bezbednosti rade svoj posao i rade ga vrlo dobro i temeljno i ja sam se potrudio da, bilo bi previše ambiciozno da kažem da razotkrijem kako oni funkcionišu, naravno to nije mi bio ni cilj, niti ja to mogu da uradim, ali mislim da sam malo zagrebao po tome što nije čest slučaj u našoj književnosti. Nisam ja vidio mnogo primjera da se piše o tome, naravno još od vremena UDBA i OZNA postoji taj otpon, da kažem, običnih normalnih ljudi prema tome, da u to ne treba dirati i tako dalje, ali pošto one vrše uticaj na naše živote, pa zašto, ja sam onda se nosio mišlju, zašto ne bismo i malo pročeprkali po njima koliko može, tako. Mislim da tebe prate, pošto sad ću da pročitam šta si napisao. Kada sam pročitao roman, jednu rečenicu sam pustio na Twitter, pa sad sam ukucao biznis je najbolje i nađe mi je, pa želim da je pročitam. Ovu zemlju su najgori ukrali od nas, mene, tebe i nama sličnih. Od normalnih i pristojnih ljudi koji drže do svoje reči, ne kradu, ne ubijaju, žive od svog rada i vaspitavaju svoju decu da budu pošteni i časni. Pratite ove službe. Da, to sam to da kažem. Eto, toliko. Da, pa dobro. Ali to ima neko, sad
Ta rečenica je, da, izvučena iz jednog, ne iz konteksta, izvučena iz jednog monologa, ali to je ono, ovu zemlju su ukrali od nas. To je ono što ja pokušavam da kažem u ovom romanu, a ko je ukrao, zaključite sami. Mislim da ne ulazimo sad u političke rasprave, pričamo... Bez politike. Bez politike, pričamo o književnosti. Da. Pa, mi ćemo svakako imati, kad budete čitali ovu knjigu, svakako ćete imati priliku da vidite kako se jedan čovek koji je čak 20 godina bio odsutan, kako ga ova zemlja i ambijent i sve to menja i kako on postaje od Don Kihota Robin Hood. I naravno, još mnogo toga. Ili super hik. Vrlo je nota psihološka transformacija, dakle, nije u prvom planu knjige, ali jeste zaista značajna odlika ove knjige, dakle, ta psihološka transformacija. Povuku vas, naravno, ovi aktuelni detalji, glavna karakteristika ove knjige su fantastično uočeni detalji, ali zapravo je ta psihološka transformacija u osnovi te knjige, mislim da će čitati se za ovom. Mirjana, gospodin Jovičić. Aha, Mirjana. Ja neću da predstavljam znanosti došle u drugo. Ja sam isto neko koji je živela u Toronto 20 godina i sve vreme kao života tamo sam imala problem da se izborim sa to nekakvom ružnom slikom koju su ti ljudi tamo imali o nama Srbima. Pa sam kao neko koji je 92. godina otišao tamo i imao stvarno problem sa celim sistemom ovde, odjednom sam se našla u situaciji da branim ono što je naše biće, jel, u nekakvom stranom svetu. Interesuje me kako se osjećaš kao neko koji sigurna sam da je delio to moje mišljenje tamo, neko ko se vraća ovde i sad ponovo dolazi na poziciju da o nama Srbima govori neke stvari koje nisu baš dobre. Pa, to možemo, kako ja gledam na to, evo, znaš i sama kako smo u Toronto dok smo živjeli tamo, kao što si rekla, bili prinuđeni ili imali prilike da branimo čak i neke stvari koje se nama ne dopadaju lično. Ali vidiš kako ja na to gledam, to ti je kao kad izađeš iz svoje kuće, iz svoje porodice, pa ako napolju čuješ nekog da je rekao nešto loše o tvom bračnom drugu, deci, ti ćeš braniti svoju porodicu bez obzira što duboko u sebi znaš da je on možda negde u pravu ili možda nije toliko u pravu, ali opet ćeš stati u odbranu. Kada dođeš u svoju kuću, onda kažeš ono zaista što misliš, tako? Tako da ja dok sam bio van svoje kuće, odnosno van Srbije, možda sam išao linije manjeg otpora, pa sam branio neke stvari koje nikad ne bih branio ovde, ali zato što smo bili tamo, zato što smo bili daleko i zato što ne voliš da čuješ loše stvari o svojoj zemlji bez obzira kakva je ona. Ti možeš o njoj da pričaš sve najgore i sve najlošije, ali ne voliš to da čuješ od drugih ljudi, naravno. E sad, kad sam se vratio u svoju kuću, u svoju zemlju, ja sam sebi dao potpuno pravo da kažem ono što mislim o njoj, jer smo ovde svi naši, tako? I možemo jednim drugima da kažemo, sad pitanje kako će to da, ko da shvati, ali ja sam uzeo tu slobodu i mnogo mi je lakše sada da pišem iz te perspektive nego iz one, verujem. Bože, možda još jedno pitanje? Da, izvolite. Sjajno je analizirano, ali šta misliš možda, mislite, o sljedećoj stvari, a šta bi trebalo činiti da Srbija bude ono što je Irska, ili Izrael, ili Kina, ili, znači, skoro i Srbija, recimo 1910, 5, 5, znači, Srbija je obnovila dijaspora.
sve ove zabrđene koje zgrade najviše po gradu su Trebinjac, ovaj, ona i to. Dakle, lepo je kritikovati dijasporu, ali isto tako, ja mislim da postoji drugi problem koji je po meni mnogo značajniji. Potpuni embargo na sve lepo iz dijaspore. To je po meni što bi ja recimo napisao knjigu o tom. Samo jedan detalj, pošto je zatiženost. Imate računu enciklopediju koja je, znači, 1902. godine 200 znamenitih Srba. Dve trećine znamenitih Srba u srpstvu pisana ovde je iz van tadašnje Srbije. Kad pogledate elite u književne, Dučić, Šantić, pogledajte, većina književnika koji mi čitamo iz 19. veka su Srbi van Srbije. A sada pitaš ljude, da li znaš neko iz dijaspore? Pa hajde kaži neko. Džokoš pa mi Džokoš pa ne. Znači, potpuni, ja bih rekao, embargo na sve što je van Srbije, a faktički, ako uzmete po svim kriterijima bogatstva, nauke, biznisa, budžete, jači deo je srpstva van Srbije nego u Srbiji. Tako da, i taj aspekt se gleda. Pa, ta, i konačno, ta, moj... Ta teza nije baš u tebe. E, pa, e, ja ću drugo da pišem. Pa kako nije? A zašto nije? A zašto nije? I konačno, evo što... To je teza onih Srba koji nisu iz Srbije. Oni nazivaju Srbije i Srbije Srbijancima. Sve nazivaju Srbije. E sad, dakle, evo, prema tome, kažemo ovo, šta mi da učinimo, evo, tema je, šta mi da učinimo, to je tako Izrael uspeo da vrati 6 miliona Jevreja u Izrael, koji je bombardovan svaki dan. Zašto to se smatra da je nemoguća misija da se vrate Srbi u Srbiju u većem broju i da je preporode, kako su je preporodili Srbi i Srbije u 19. veku, 20. veku, tako da Ma, je malo je, malo je moja pamet. Pa dobro. Ja sam običan pisac, ne bih se upuštao u kapitalne projekte u Izraelu, pustite. Ako hoćete slušati, ovo je mir, bolje nema žene na jednu istinu. Ako ne hoćete da služite... Ljude, ne ljude, mislim, to je jutro. Ako hoćete da služite vojsku 3 godine na žene dve, vi izvolite pa napravite iz evo. Ja baš ne. Sad je dovoljno 15 dana. Pa dobro, da, kod nas. Kažem, kod njih je 3 godine, 2 godine za žene, pa sad ko voli... Dobro, Milorad... Izvolite iz evo, kao mislim, ja baš ne. Milorad, vi ne bi da se čuli rat u Srbiji. Pa ne, vi naravno mislim da to je njihova stvar, sad ga možete terati ljudi. Pa uspešnosti Srba i Srbije, da li će se vratiti u Srbiju ili ne? Pa da, Izrael je oteo deo neke teritorije, mislim oteo. Uzeli su jedan deo neke nečije teritorije, ali ćemo sad boli. Pa mi smo vratili se na svoje neka stavlja. Možemo... Dobro, Milorad je imao u glavi film kada je čitao Svetog Nikola. Ne, jesu. Da, to sam morao da ti kažem, izvinja se sad pred gledom. I meni je... Bolje ti je sedan ili mnogo sad. E, hvala. Meni je žao što do te mladi smo još imamo vremena, a možemo da razmišljamo i o biznisu. I neki biznis da se napravi. I neki biznis da se napravi od toga, tako da... Ovaj, da. Pa to je najbolji posao. Hvala vam. Hvala. Možemo tu još malo da nastavimo razgovor. Hvala našim gostima. I čitajte biznise najbolji posao. Možete dobijete neku ideju. I ove ranije. Hvala svima, hvala.